zdravo ljudi, dobrodošli u moj novi klip. I šta ćemo da radimo? Vidjet ćete šta ja radim prije nego da uključim kameru i snimim svoj novi klip za vas. Pa, da krenem. Što da radim? Ajde da snimam nešto za YouTube. Ali šta? To je problem. Što ne znam šta da snimam. To je najveći problem. Što ne znam šta da snimam. Šta snimam, niko nema ideju da mi da. Ja pitam Petru. Može. Šta sljedeće da snimam za YouTube. Poslito. I sad da vidim. Ja ima da odem do New Yorka i da se vratim. Evo vidjela. I što ja mogu da mi odgovorim? Naravno. Ne znam. Pa ja ne znam. Šta hoćeš? Ja hoću, ali ne znam šta hoću. Kratica. Ajde njega ću da pitam. Mislim da... Ajde. A zašto mi je njemu uopšte poslala poruku? Kada na njemu protiv mene. Ajde, sad ću pitam šta sljedeće snimam za YouTube srce. Poslito. Ću ja sad javi kao i obično. Evo je, piše. Ne znam. Prosjećam se da će to da napiše. Gde si? Kući sam i razmišljam šta da snimim. Ajde prvo ja pesmu da nađem. I pesmu da nađem, ajde. Da, to je dobro. Best remix of music. Bilo koje. 2015. Opet posljedno poruku. Kad imaš poruka. Evo je. Mislim da možem. Cool pesma. Još samo da nađem, još samo da vidim ideju šta, nemam ideju šta da snimam. Sljedeći klip mogu da snimam, da vrate, mogu to da snimam ekstra. To će da bude sljedeći klip. Sad da mogu da snimam. Idem. Ajde. Sad ću ja to da snimam sve. Ajde da... To ću snimati. I to. I našao sam i pesme, sve je cool. Idemo snimati. I to bi bilo to za ovaj video. A sljedeći put ću da snimam to što sam smislila. Naravno.
i vidimo se naravno u sljedećem klipu. Ćao!